Imam. Ja sam Ivan Nikolić, nastupaću u ime književnog kluba Sokolovo pero iz Soko Banje, jer ja sam tamo član. Mi u Soko Banji se posebno radujemo kad nam dođu gosti iz Palanke. Prvo zato što oni imaju dobre pesme, a drugo što se mi tako lepo družimo. I hvala njima kad oni nas tako pozovu da dođemo gosti. Moja pesma se zove Bela kuga. U skladu je sa vremenom u kome živimo, pa evo da je čujemo. Bela kuga. Vremena su teška došla, to nikome nije milo. Pomori nas bela kuga, ko što nikad nije bilo. Roda nema da nam sleću, pišti ceo srpski rod. Sve jedinci za nesreću potopit će sopstven brod. Jedinac je naša moda, naše žene pomodarke. Vene stablo srpskog roda, neudate žive starke. Nebom ide oblak crni, preti pustoš da napravi, a Srbijom bela kuga pustu zemlju da ostavi. Oj Srbijo lepotice, posljednje su došli dani, budi Srbe spavalice, srcem kresni, umom plani. A vi srpske lepotice, televizor ugasite, pa ljubavlju, srcem, dušom naše srpstvo da spasite. Hvala vam lepo.